pogledajte ovo samo kako lepo. Ja mislim da bi vam se ovo svidelo, znate, to je stvarno nešto unikatno, pogledajte koji biser i koji rad. Nikolo! Molim, tata! A šta kažete za Zadi ovako sine. Nešto? Evo idem! A, pogledajte kako sijaju. Nekom rat, a nekom brat. Često je to govorila moja baka kad se iznervira. U početku nisam razumela šta je time htela da kaže, ali sam kasnije i sam shvatio da je, iako je bila nepismena, u mnogim situacijama je bila u pravu. Ma ljubi se iz moje kuće, opajdaro jedna ti! Napolje narod gine, ovo je rat, a ti kradeš od buržulji, od Nemci! Više ne znaš od toga, izlazi iz moje kuće, a ti manja čerko! Da više nikad ovu opajdaru nisi primila u kuću. Ona je lopuža. Ne treba ti u kuću više nikad. Jesi čula, ćerko? Jesam, majko. E, da znaš. A jesi čula, treba da ti ponavljam. Izlazi iz moje kuće, više da te ne vidi. Kupi se, opajdaro, jedna iz moje kuće. Da više nisi lagala ovo moje deti, da dolaziš. U moju kuću prevarantkinu jedna, u kušu jedna, jedna! Ma idi, ženo! Svaka muška glava iz sela odlazila je u šume. Neko sa četnicima, a neko sa partizanima. Po kućama su ostajale uglavnom neke starice i mlade noseće žene i deca. Ne razumem zašto, ali su u rat čak odlazile i žene, ali ne sa četnicima, već u partizane. I svi su ih oslovljavali sa drugaricama. Majko, ja bi ipak Nikoli da skuvam čaj od kamilice. Evo ti, ćerko, jel dete zaspalo? Jovane, šta tražiš više po tom kredencu? Kolače. Samo da se ohladi i može da se seče. Majko, majko, a si ga ti razmazila. Pečeš trudlu od džema od šljiva. Za tvog ljubimca. Ćuti tamo, pečem za tvog muža. Ti je kriv kad ti ne voliš. Jovane, šta to radiš? Majko, kaži mu da ne cepa slike. Ma pusti ga nekada. Zašto cepaš moje slike? Cepam zato što sam ja na njima. Majko, kaži mu da neka cepa svoje slike. Moje nemoj da dira. Jovane, sine, ti sutra ideš u rat. Gore u mojoj natkazi imaš još par tvojih slika. Majko, vidi šta se dešava. Streljaju, hapse taoce, ubijaju. Bojim se ako nađu moje fotografije, da ćete svi postradati. Dobro, onda ih pocepaj sam. Ali ja bi ipak jednu da zadržim. Majko, učini nešto! Ne brini ništa. Ništa se strašno nije dogodilo. Još uvijek ne idem nikud. Hvala ti, mama.
Moj tata je često odlazio u šumu i mesecima nije dolazio kući. Kad je otišao poslednji put, zamolio me je da se brinem o svojoj majci i još nerođenom bati ili seki. Moja najveća želja je bila da se on ili ona rode u miru kad se rat završi. Čak sam im imena smislio. Ako bude brat, zvaće se Mirko. Ako bude seka, zvaće se Mira. Mama, hoćeš da mi ispričaš onu moju pričicu? Hoću se. Daj mi, mama, tanano kanapče, da za nogu vižem jedno malo vrapče. Daj mi, mama, tanano kanapče, za nogu vežem jedno malo vrapče. Alo! Da! Koja ti je brojka za taj voz? Ospica? Moja trojka. Voz broj 2620. Šta ima na ovo? Ali ima tamo da se ratuje. Ovde će mi Nemci da me streljaju, ja nisam nigde se priključio, čekam ovi naši. Pa kako koji ovi iz čume, valjda, znaš, pa ne smem da kažem kako se zovu. Ajde pozdrav, nemoj da me vučeš za jezik. Avaj čovek, sve bi da zna. Vajne. Dobar dan, prvo se kaže kad se uđe dobar dan. Dobar dan. Tako, odakle si ti momak? Pa iz daleka. Kako iz daleka? Pa rat je. Rat? Pa znamo svi da je rat. Gde su tvoji? A kad idemo, za voz za grad? Pa ide za jedan sat. Imaš vremena. A vi ćete ovde stalno biti unutra? Au, ali ovde zagušljivo. A imate ovde WC? Ima. A hoćete prvo vi pa ja? No, mogu ja i kasnije. A da vas pitam još nešto. A te nemate li možda tvrdu stolicu? Brr! Utvaraj bre mangupe, šta ti ovo znači? Sedi tu! Ma... Ti si te garva dinas u klozeti, nisi teo! Ma kaki ti bre! Daj otvarajte ovo, voz će da dođe. Da dođe, voz! Šta je bilo sinoć, šta stanice, ma zaključuje se tamo, pa tera mene da ga otključam. Napio se pa ne može da potravi bravu. Možete vi da ga ključite? Mogu, naravno.
Otvaraj bre mangupe, šta ti to znači, dolazi mi šta mi ti je šta vičeš, pijanduro jedna, šta ti dete krivo? Su ti medali. Lakše malo s tim krompirom. Ovo mi je prvo što sam stavio u usta od juče. Dobro, samo kažem. Novci. Tamo gde idemo, ne čekaju nas kazani sa hranom. Doručak, krompir, čorba. Ručak, čorba od krompira. Večera, krompir bez čorbe. Ako se ikada vratim kući, reći ću svoje ženi. Marija moja, skuvaj sve krompire što imaš u kući. Nemoj slučajno da ti jedan promakne. Pa kad skuva, a ja, pljus, sve po dvorištu. Krompiri. Ajde, baba, stigli smo. Ajde, ljudi. Pomaže Bog.
jesi li ti domaćin? Jesam. A što? Jesi li pravedan čovjek? Pa jesam. Pa kakva je to pravda bogati? Ti sediš, mene hapse. Ti sit, a ja gladan. Još i ne nudiš? Evo, ajde uzmi. Jedi. Jel po pravdi? Jeste, molit ću lepo. Sramota je heroju i junaku imati kera u stomaku. Ajde, zdravi. Zdravo. Evo ga Nikola. Ja sam bio, ali sam pobegao. Plašio si se? Pa pravo da ti kažem, ja sam malo. Moja kuća ne postoji više, ja nemam gde. Ti spavaj kod seke. Ispod mog kreveta nešto mrda. Ja više nemam ni krevet. To je vampir, noć ih ima koliko želiš. Ovoliki su. Izvini, i mene je strah. Nikola, sva deca su ovdje, šta da radim? Predlažem da se raziđemo u kućama. Gospodine kapitane, javljam se na dužnost. Spreman sam i da poginem ako treba. Milanče, ne podrljaš tako, nego ovako. To kao prvo, a kao drugo je zatvori tvoj dućan. Aus dem stillen Raume, aus der Grund, hebt sich wie im Traume dein verliebter Mund. Wenn sich die späten Nebel drehen, wer wird bei der Laterne stehen? Mit dir, Lili Marley, mit dir, Lili Marley. Okay. Was ist das? Schnaps, Schnibowica. Gut, Schnibowica. Gut, gut. Igen. Igen. Poker. Gut. Herr Kapitän, Augelitza? Ja, ja, no problem. Was ist das? Dinari. No, dinar. Nicht deutsche Mark. Nicht deutsche Mark. Nix. Gut, gut.
Eine Minute, meine Frau. Ošinulo me u obe noge, a i nešto me ovde ziga. Srećne ti rane, junače. Ne boj se, povrati me. Što te ne ubije, to te ojača. A vi seljaci se bogatite, a? Bogatimo. A konja imaš li svog? Imam tri teretna i dva jahača. Pa koji te đavo onda tera u šumu? A tebe? Ja sam seljak bez zemlje. Ovo je moj rat. Ja, okupatora Švabu, u svojoj zemlji ne mogu da gledam. Na, popi malo. Hvala. Ne boj se, povrati me. Ja moram dalje. Ali moram prvo da te odvedem. Dok se sakrije. Dok se ne oporaviš. Majka mi je stroga od kako sam se zadevačila. Bolje sam ti ja preči i draži od majke. Pa preči si, ali majka. Sve ih čuvam. Htjela majka da napravi lenju pitu od tvojih jabuka. Lenju pitu? Od mojih ljubavi? Boga mi je lepo. Bacila sam kore i testo. Rekla sam joj da ih je pojela mačka. Da li mi voliš još kao kada smo bili deca? Ah, više, samo se plašim, čula sam. Da sam se oženio? Laže, hoće samo da nas razvoje. Maljok, rekao ideš u rat, tako ću sama. Ako me voliš, dočeka me na belom konju. Ali ako pogineš? Poginuću. Jelena! Jelena u kuću, hajde da narendaš jabuke. Nama je jabuka, napravi od sira.
Pa ti goriš, sinko. Crni sinko, znaš li koga si mi ovo doveo? Hoćeš da naiđu partizani pa da streljaju i njega i mene? Ne boj se, Nano. Čuvaj ga. I on je nekome mio. Svi se mi borimo za slobodu. Bez obzira pod kapom nam je kapom glava. Da li sa kokardom ili sa petokrakom. Svima nam je glava u torbu. E, moj sinko, Bog ti sreće i zdravlje dao. Da Bog da se živ i zdrav majici vratio. Valjda će i ovo zlo da prestane. Jesam, ćera. Mama, tata je gladan. Da se sikiraš. Nemoj, će se završi ovaj rat. Će da dođe moj sin živ i zdrav kući. Nemoj, čerko. Nemoj, će da prođe rat. Nemoj. Ajde, jedi, sigurno si gladan. Ja sam odlučio. Čim se rat završi, ja ću prvi da istrčim pred tvojim ocem i kazati. Eto, ja se ženim, a vi kako hoćete. A ja sam mislila, kad se budem udavala, da će za mnom ići 10 najlepših devojčica i nositi moj venčani veo i zasipati nas cveće. A ovako, moj mrgudni otac gunđeće
da li će nam odobriti da se venčamo ili ne. A čak nas možda i odvede u drugu državu. Dok sam ja živ, bit ćeš pored mene i ti i naša ćerka. A venčanu haljinu obuci posle rata. Važno je da ja tebe volim, a i ti mene. Nego mi se čini da neko hoće da mi te otme. Ali ne dam ja tebe nikom drugom. Ni Bogu, ni nebesima. Vidite še, her kapitan. Das tragen. Ich verstehe. Selo doneo mnoge nesreće. Retko su se Nemci pojavljivali u selu, ali zbog jako bitne železničke stanice postao je nemački štab, odakle su Nemci doprimali hranu vozovima i razvozili dalje po frontovima. Tata Nemci! Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Vidim, sečeš sam drva. Pa moram, šta ću. Pa ne bi baš rekao da sam sečeš. Dobio sam nalog da se kod vas u kući nalazi pisaća mašina. Imaš 2 minuta da mi je doneseš. Jesi li me razumeo? Ne razumem o čemu pričaš. Ali te razumem šta pričaš. Jer priča srpski. To ti je maternji jezik. Kako ti se majka zvala? Iz koje familije? Iznosi i majku i oca i zemlju. Da mi posudi malo brašna. Tata, tražite baba Živka da ih posudiš malo brašna. Maš tamo. Kaži da nisam tu. Kaže da nije tu, a tu je. Ništa ne razumem. Razumem ja.
tango jedna! Gospodjo Borjanski! Dugo čekate? Ne čekam dugo. Nisam izabrao pravi čas. Oprostite. Zakasnili ste, pravi čas i bio pre nekoliko sati. Vidite, sve su odneli. A ogrlicu? Nju nisu pronašli. Došli ste zbog ogrlice? Da. Znači, predomislili ste se? Da. Gospodjo Borjanski, brata su mi uhapsili. I ja sam pokušala spasiti svog sina. Nisam uspela. Da budem Nemac. Zašto ga biješ? To ti je brat? On mene bije, ali on mene boli. Ne treba niko da glumi Nemca. Zarobio sam jednog Nemca. A, lažeš! A šta je ona? Nemac! Još uvek je živ. Idemo na položaj, streljat ćemo ga. Nišani, pali! Razvila se jedna jelavita ispod naše gore Velebita. Razvila se jedna jelavita ispod naše gore Velebita, a pod njome ranjen junak leži. Drugarice, rane mi poveži. Sofija, uzmi ovo pismo. Molim te, samo moje majci da date. Nemoj slučajno dete i žena to da pročitaju. Idi, nosi mi korpotec. Stani, stani, Ibar vodo. Odo, kuda žuriš tako? Tata, jesi gladan? Mama! Molim, sine. Koga više voliš, meni ili tatu? Tebe, sine. Tata, samo da znaš, ja i mama te volimo najviše na svijetu. Rafi, Rafi, moj zeleni, bolera.
O, gospođo Burjanski, izvolite, sejte. Zašto ste me tražili? Tražio vas je gospodin Žarković. Gospodine Žarkoviću? Gospođo Burjanski, hoćeš gužvu? A ti? Ne. Ni ja. Onda da rešimo stvar sporazumno. I da se u miru raziđemo. Zar to zavisi samo od mene? Ovo je brašno koje si mi ponudila da kupim. A ovo je brašno koje si mi prodala. I u čemu je problem? Ovo je čisto pšenično brašno. A ovo je brašno pomešano sa gipsom. Nismo se tako dogovorili. Vraćaj pare natrag. A ti, gospodine Žarkoviću? Ja tražim da mi nadoknadi štetu i pare koje sam izgubio. Tebi? Petrović je brašno kupio za mene. Tvoje sam brašno pomešao sa svojim. Imao sam za sutra kupca. Poprskao sam ga vodom da dobije nešto na težini. I sve se zgipsalo! Sam mogu s njim da zidam, a ne da hleb pečem! Božja kazna! Zlo se uvek duplim zlom vraća! Ne izvodi, nego vadi pare, baba! Ko hoćeš da se u miru rastanemo? E znaš ti kakav sam ti ja, Bog te tvoj? Ne bi ja terao mak na konac, ne, ne. Koliko? 100.000. Ne barata s mojim ciframa. Brašno ja ceni. Dobro. Sad i bilo kad, sve šta ti možda dobiješ od mene? Samo to. Izbacite ovo đubre napolje. Babašinka! Oj, sine! Rekli smo mi da ovo tebi dam, da niko drugi ne pročita. Ali sine, ja sam nepismena. Pročitaj mi ti! Majko, javljam ti se sa fronta. Neću da okolišam. Budi spremna na sve. Teško sam ranjen. I čak možda da se desi da dok čitaš ovo pismo, ja ti više nisam živ. Molim te, nemoj nikom da pokazuješ ovo pismo. Čuvaj mi Nikolu i ženu. Pobrini se kada se rodi dete, da sve bude kako treba. Ne govori Mari ništa, znaš koliko je osjetljiva i slaba. Uskoro će sloboda, bliži se kraj rata. U to što sam poginuo neće biti uzalo. Budi ponosna na mene, tvoj sin Jovan.
dogorelo švabi do fitilja. Kažu, prešao se Hitler u računicu. Udario na velike sile. Konačno veliki vođa završio u mišiju rupu. Neki kažu da je shvatioši da je izgubio rat, popio otrov i otrovao se. Ko će ga znati? Kupite novine! Kupite novine! Hitler se ubio! Kupite novine! Kupite novine! Najnovije vesti! Kupite novine! Kupite novine! Hitler se ubio! Kupite novine! Kupite novine! Mali, daj jedne novine! Najnovije vesti! Hitler se ubio! Kupite novine! Kupite novine! Hitler se ubio! Kupite novine! Kupite novine! Ja! Herr Kapitän, bitte schön. Danke. Ja? Ich bin General. Wer? Ich verstehe. Auf Wiedersehen, Herr General. Thank you.
Došlo je vreme da nam se očevi, braća i ujeci vrate sa fronta. A ja ponosom čekam svog heroja, svoga tata. Ako ste mislili da je poginuo u ratu, grno ste se prevarili. Tata! Pa ja svog tatu volim najviše na svetu. Uostalom, ja pričam ovu priču. Živela sloboda! Živele sve tate ovog sveta!